Ti dođeš to ovdje ko sultanija. Jel da? Boga mi. Fala ti kad ti tako to fala. Ko sultanija na čardak. Ehe, tako i Boga mi. Upravo baš tako. Za djecu joj hronimo do te krave. Ne ide nos briga kože. Hroni im čim je znoš. Krava ode, ona uda i djeca osadaše. Osažena plačući. Doplača i ješt, jel da? Ne imaš ništa. Ako ne narodiš, očito ona, djeca sitna, ona bila, hudovica, ne ima. A sama s djecom? Sama s djecom, tu ti je pravo sačuva žena. Selam, Nano! Ajde, ajde! Ima Bujruma! Bujrum ima, Boga mi! Kako si mi? Moram dobro, te malo zagrlit. Kako mi ti, Boga ti? Evo, jeste dobro. Jeste li vi dobri, oba dvojci? Jesi mi lijepa, Boga mi, ko lutka. Mašala, baš ti sredila hvala na takijem lijepijem riječima. Srijedila si nam se pravo. Tako ti, baš lijepa. Ja. Da budiš i ti lijep i zdrav i živ. Meni je 83. a i ti tako da poživiš. Amin Bože nam. Do stotine ako buda. Amin. Ćemo na terasu, jašta ćemo. Jašta ćemo, malo je i vrućina. Hladovina, hladovina. Jes Boga mi, a jeste lijepo na vam. Ma, dobro je, alhamdulillah. Ne mere. Da je bolje bilo, bolje bi bilo. Ali eto, kad nije bolje, džaba je šta hoćemo, ne mere bi bilo je. Ti si ovdje, na, što kažu, na čardaku, snaga reče na čardaku. Na čardaku, na čardaku i osa. Yeah. Eto, na čardaku, doli imamo sin i snaha i tako, neka mi ima kar u kući. Nekaj. Samo nek su u kući. Nek su na oku. Elhamdulillah, a ne imam govora, ne imam šta reći. Da nisi sama, što je najbitnije. Nek nisam sama, ja. Što je najbitnije, a znaš kako ti je ružo kad se sama. Ja. A reci mi, Nano, kad je umro djed? Umro je djed. Oko 30 godina imao. Aha. Mlad je umro. Tek došao u penziju. Nije, faktički nju ne uživao se što bi se... Ja, eto. Ja hoću ovu kuću da pravim, mene Išćel hoću kuću. Tri kuće smo kupili, veti, sve kuća kupi, pa opet obori, pa prinapravi, pa kupi, pa prinapravi. E, ja hoću ovu kuću, on viče, nemoj ovu za nas dosti. Nemoj, nek moje dijete imao. I tako i bilo. Mi napravili smo mi ovu kuću i priselili smo se on. E tako nekako. Nije malo prošlo i on je preselio. Ja, eto. Nije došao u penziju, mešnji, ne znam je li dvije godine, tri. Ja. U penziji umri. Ja. E, pošto smo se ja i ti upoznali onu noć kad smo bili kod Rahmana. Rahmana, jes? Ja. Rekla ja. Si mi... Da si došla ovdje, da si rodom iz Živinica. Iz Živinica sam rodom, eto tako jesam, tačno iz Živinica. Šarenjog zove se moje mjesto. Mm-hmm. Šarenjog, zato što se tu svakake vjere ima. I zato se zove razni, Šarenjog. Razni vjeroispovijesti. Ja. I zato se zove bivo Šarenjog. Eto, rodbine imaš, jel da u Živinicama? Imam brata, imam bratića. Imam bratišnji, sve im poselamljujem, evo ovdje. Gledat ćete, Nano, sigurno. Ja. Znaš da smo gledani stvarno u Živincama, što kažu, broj jedan smo gore. E, može. Tako su nam rekli. Vala se svađi. Eto, moji dole, oni ne gledaju ništa, samo tu. Priče. U brodu. Tu gledaju. A oni, kakve serije, a ja samo dnevnike. Mene da se malo informišeš. Ima mene strah za ode omladina. Kućemo s bront, jel da je? Nemo s kog bront, kad ode omladina sva. Ode, ostavi svako svoje selo, svoju grudu zemlji, a to je najvažnije, najglavnije o gruda zemlji, svoja i svoje mjesto, svoje sve. Jezboga. To je najvažnije, ja. Ali ode omladina, džaboj, a to me sro, a dodik nešto zarijevo sve, ono zarijevo, zarijevo, ko dodik ja, on hoće da bude njegovo. Njegova prva,
a ovi hoće da bude i njihovo u nos. Tu svako vuče naravno, jel da je na svoju stranu? Svako vuče na svoju stranu, e tako jel da i mi. Ja. Kad nešto hoćemo, hoćemo da i mi povučemo sebi, najbolje sebi, jel da, najbolji se, ja. Naravno, lijepo mi izgledaš. Pa dobro, jel, hamdule. Reci mi, boli u tebe šta imaš, kakvi zdravstveni problema? Ma, nešto me srce najviše probalo da zafrkaje, srce me najviše, zbog toga iđe i kosti. Neko, ne znam nija kako se to kože i kosti kad se boluju, neko boja. Ne mogu ti, ne merem jako tu na... Ma dobro. Ja, ne mogu da kožem. Haj biš. Ono što je najbitnije, ti, hvala Bogu, si pokretna, lijepo vidim. Dobro, i sve u zastepence, ni zastepence, ja sebi sve izmetim. Meni niko ni ove moje lude dobera. Ja to sebi, sve. Dokle god mogu, reko ja ću. Kad ja ne mognem, onda vama je reda priđi. Ja. Pa kako je tako? A rano primijetio sam, stvarno imaš finu snahu, Boga mi, lijepa ti je porodica. Ima svako čao, sin i staha, imam jednu ćeru, Tini, udota, jedna mi je umrla. Ima 8-9 mjeseci. Pa, najnježna djeca, imam i sve dobar, pridobar. Boga mi jest. Mešine ima bolje zeta. I eto on meni sve prijeti, ja hoću onako dok je bila nerka živa, onako da se složimo, isto sve, ništa ne smije biti. I eto imam dvoje unučad od njega. Ima jedno muško, jedno žensko i tako. Imam unučad, ja mislim, osmero. Maša ona. Ja. Mogu misliti veliki su. Mislim praunučad. Praunučad, ja praunučad. Praunučad osmero imam, a unučad ima sedmero. E tako. Boga mi nano, ti ja. Si mlada udala, jel da? Ma nisam se mogla ni venčati, već mi kuna me jedna što me udala. Hoće sad ona, prije, ako ne imaš godina da se vjenčaš, valjao ti ću u Tuzlu pa nasud, pa nešto tu. Da oni to odobre nešto. Ja. To voda, tvaljao puno. E, ona je to meni metla godinu da ona više, da ja se mogu vjenčati. Mm-hmm. Da ne bi mati išla, hodala, potuzli, trošila. Valjao ti samo voza čeka. Pa kako sam skonto, ti nisi ni punoljetna bila kad se udala. Ma ja, ba, hajdi. Onda je kuna mi jedna bila, oni od nas uzimali poču, cijeli, mlječanu, kajmak, sir, drva. Mm-hmm. Sve od nas uzimali i tu su sve bili. I sad hoće ona mene da uda, puno smo i posao, mnogo zemlja. Puno se radilo, jel da? Puno se radilo. Danas u Požanji šenicu, sutra zovu, prestra ječam, zaštira žito, eto ga iđi. Sve je tako, samo iz nje u nju kosi, kupi, tako je bilo. Poljoprivre se živilo. Nije se živilo, nije se imalo ploti, nije se imao šta čekat, plotu ni penziju. Ja. Nego samo što narodiš to. U to se uzdaš. U to se uzdaš. Nema više ništa drugo. Eto, to je to. To je. I onda, hajdi ona mino, srce moje, pa ona mene uzme na krilo, pa grli, pa ljubi, dok me nije pomgor udala. A ja s plaćom došla. U vozu sjedim, plaćem, a viče žena u niđe. U šta ova curca plače? Ma ništa viče, bo, nima joj mate. Razvijala opa ona, ličića je bila, ajde, ja. I tako je to bilo, tako sam se ovdala, eto. I čo je, Esma Ordagići, Razija Ordagići, jedna Vida, ozgur, komšinca, njezina. I ovi iziđeše pridnoća, a dolazio mi je Amidža njegovi, brat njegovi i još jedan Amidžić u prošnju dolazili. Ne, moji ne daju u kobe jage, ali ne mogu da se ne dat raziđa. Žena je toliko bila načitana i pričalica i političari, ko bila i u ratu, bila i u poslu i svađi. I tako da sam se udala da ona meni jednu godinu otišla, imala ona njega kao prijatelja tuga, da kako se kože, bogati, da zaboravim joj tu brzo.
što piše, što tam, što će produžiti još jednu godinu do napravi. Matičar, ha, dobro si ti upravo. I tako, moj dragi, ona meni sve, hoćeš mino, nećeš, ne mogu, Boga mi je vas udajo, ne znam kud, šta ću, kud, dokle ću ja to doći. I ja uzi, ona donese meni za ruku, ja uzi, dođe moja, dađeš na, šta je mino, šta ti plačeš? Rekao, došla mi Razija i donijela za ruku od onog iseo mi, rekao, tu plače. Ma nemoj plaka da ti kažem, daj vam meni nađi, sad će odnijeti vratiti. Ona odnese i vrati. A Razija opet kroz ese da ona donese pismo i donese za ruku opet. Aha, tako su se zaruke realizovale. Ja, i ona donese zaruku i ja ostavi, pošto ostavi. Šta je ovdje, kako tu bi? Eto, dođo tamo, otkle magla pa on izvola, jel da? Pa baš daleko, baš ti daleko sam dao. Pa još dalje je bilo dok je samo vod hodio. Ja prije nije bilo ko što danas imaju ta prevozna sredstva. Ja ako nođi sebi kola, idi sukut. Ja našla unuk me vuku, zet me vuku u Žince, unuk me vuku u Tuzlu, Amrični, imao mi Amrična čovjekova, pa slazimo se, a ja nisam išla kako moja nevresa. Umrla i tako nisam išla zadgo i ona da dođi. Ja ću poslati Almu da te Alma i odvuče i dođe. Čir svoj. Ma nećeš imao mene ko dovući, hvala Bogu za sad. I tako je bilo, tako je. Našla sam unuka, rekla ti ako si kud naumio, hoćemo ako bude u Tuzlu. I tako da sam išla njeznom sinu i njoj. Sin je moj bio u bolnici, a njezin je sin, mom sinu dolazio i da oni noć u bolnicu. Mislim, no, čaj, kava, jelo. On je tako bio bolestan. Svi smo mislili neće osaživiti. Tako je bio bolestan. Ali hvala Bogu dragom, ko će ko dragi Allah. On samo, propisano tako. Ja, samo Allah pomoć more najviše i djeco moja draga. Bog dragi pa doktor. Onda, svaka čast i doktoru Maka. Allahova je pomoć najbolja, najbolja. Samo se Allahu okreni, zamoli ga, iskreno ga zamoli. Podari mi, Bože, odravi mi moje tijelo. Osnaži mi moju snagu, moje kosi. Osnaži mi moj vid, moj sluh, moj rum, moj razum. Amor. Svašta, alo, dragi, tam smjesti sve i pomogne i tako to i bude, jel da? Eto. Meni što kažu, nekako privuklo mi pažnju, imaš stvarno prelijepo ime. Zaista lijepo, nekako što kaže kolega, kad kažeš Emina, nešto ono... Ono puno. Iz duše, nešto puna usta. Iz duše, stvarno. Nije što je meni ime, a stvarno ime Emina. Ja imam bratičnu Eminu, imam unuku Eminu, imam od jedne bratične ćere Eminu. Sve Emine... I puno je pjesama napisano Eminu. Ja. Ja volim onu pjesmu od onoga bogati što on pjeva Muhameda, jel da je Mukanoća, on tako. E ja tu pjesmu volim, ja bi nju sve da pjevam. Ali jako mi nije ni do pjesme, nekad sam malo, nekad ovako volila i poslušala i... Kad ti tvoje dijete ode... Teško je. Teško je, to se rana ne mere priboliti. Ni roditelj, ni niko ti nije spram tvojeg dijeta. Ali eto, hvala Bogu, bila je na posteli, nema govora. Nije se patila dugo. A bila je bolesna, nije mogla ustati nikako. I eto, kutarisala seba. Elhamdulillah, i oću za nju tako tam. Ona će meni otvoriti ženevska vrata, pa ćemo mi tam biti zajedno ako Boga. I tako ja računam. Ja mislim da će to biti tako. I eto, pitao si me za udaju. Eto, ja tebi ispričam kako sam se udala, kako je moje bilo.
Ali eto, mala, valjda sam mlada bila, ali eto, pisam, došla u tuđi svijet. Ali što ti meni, kako ti meni reče, to puno je se radilo u to vrijeme. Puno se radilo. Roditelji su faktički živjeli od zemlje, od poljoprivrede. Ako sam došla, duša moja, još sam više rodila. Čovjek, on, samo... Treba skućit ovo sve. Skućit, valjo. Valjo, ne, da, nje, da djeci nešto stvoriš, mada nisam ko što sam mislila. A ovi, on radio u rudniku, on nije vam znao, ma nije mi znao ni noža na oštit. Et, kućeš dalje. Ja. Jo, i kosila, i nosila, i kopala, i kupila, i sjena dila, sjena vukla. Hajde ti nama samo da radi, da zaradi penziju. Ja. E tu sam samo na to mislila. I živila sam u poljoprivredi. Hroni goveda, hroni krave, hroni onu. I ja sam ovdje kad sam došla hronila krave, na nabavim dvije neka, tri neka, da mi je do, da kuću spravim. Pa hroni, pa hroni, pa telo odmah joja dovala da budu bolje. Pa čovjek dođe kupi mi jedno tele, onu drugu, ono je čoklja, neće, to je čoklja. Ja o to ću, mora bi kasnije doći o to kupiti. Ja ne dam onoga ispod svoje cijene, ne dam pa ne dam. On moće jeftinije, ja ne dam, a nemoj me džaba, ja ne dam. Ako bi dinar ispod u travu, ja ga ne bi dala dok ne dađem onog dinara u travu. Pa ja. I će on meni, o Bože, ženo drago, ko te tako? Pa nije, tako sam ja sama sebe. Nema nikakve škole. Nikakve. Ni razreda. Ali eto, nekako živi. Veško. Ne bi se reklo, draga Nana. Boga mi. U mene bio, ovi mati bila sama, pa je ona radila uz volove. Radili smo, četiri brata bila. Ovi jedan što je bio stariji, on se je teško dočekao. Dvije cure umrle prvi, a onda brat se rodio. Aman, jarabi, to je bilo ko. Oni, bilo je pravo, tako su ga dočekali. Ali on ništa nije rodio, samo je učio. Nekak je škola učio vazan, da uči. Nije, samo neće bomba, to ne znao. Volovi tam pa su, oni ziđe u to, u njega, poče, da oprostite, u njega poče rani iz noga. I tako je bilo. Zemlja je bila mnogo, radilo se. Moja mati ostala rana hudovica. Otišao mi otac uzrat, nisam ga ni zapamtila. I tako ti je to, eto. Radila otac, se, otac mlad umro, je tako? I otac otišao uz rat. Otišao mi dva amiđe i otac. I to nije se niko vratio. Otišao se, ja. Uzo mi neki rat. Nije jako uzo mi neki. Dok nisam ga zapamtila, rođena sam ja bila, volio me kože. Nije, on bio majstor. A još su mi dva brata majstora. Kuće pravi. Ma nima šta ne rode, svaki posao rode. Eto, Boga mi, a rodili u konju na pemzi, u sebi zarodili i... Ali jesu, s posla idu i samo popiju kahu, jedu malo, odoše na rede, neđi kuću maltarit na rede, neđi zhidat na rede. Lijepi to. Ma ja. Eto, i tako se živilo, moja djeca draga. Mama ti odvukla, oba je zasedovala, nije ona čela u onu, kako se je kodalo, bila je neka ota, pa se išlo, pišiš se tam i zaboravim o to se. I iđe se, ona nije čela, e moraš obavez dovat ako nećeš ići, pisa se u tu i ideš, rodiš na prugi, na ona to radne je, akcije. Rodne akcije ti, ona mlada bila, ona Murović imao kola, imao volove, imao krave. Murović, rodi tvom, nima s očem živit. E sad ću obavez dovat. Gra, suja. Porez. Porez, nije porez. Kaljot kravo, rond jednu i za poreza imao. O tu je samo obaveza neko. I ona odvukla kola žita
da predao tu zadrugu. Dužna, u tu zadrugu da predoja. Falilo je 30 kilo. I ona je morala vratiti to tako la puna žita ko sad nam škripa stoji kula. Odošli od Vukoš. Morala vratit, ne imala te i da namiri i kod kuće i da opet dovuče. Mi su ćele, pa da istovarte da ne vučem kuće. Pa mogla je naknadno, ja. Pa mogla je, ona je tako, ali ne mere imaš ti, pivo neće dovuć. A kad odvuče ovo sve, morat će dovuć. Oni ko nisu vjerovali nikim što rekla jedna. U nas jedna žena viče. Došli, zaplijenuli joj kravu, jednu jedinu žena, djecu imao, djeca malena, hudovica. Ja, krava im rani, nemojte mi goni krave, molim vas. Ja ću se snoj za porez i ja ću vama donijeti. Eto, tako nek bude. A do sutra čekamo te, do sutra. Sutra znoj, eto, nos na večer po kravu. Ona nije mogla se voda, ona nije imala otkada se na snoć, kako će snoć? Kad nema, kad svako je taki, koji ja, koji ona, ja. Koji svi, ja. I tako je bome bilo. Oni su došli, kravu izveli, nisu nju ništa ni govorili, ni vikali. I svi žali zašljivu, svi žali. Imao su ti pare da dadneš porez. Viče, hej, ne imam, nisam se mogla nikako snoća. Kuća te mi očerati u kutu kravu. Šta će moja djeca večerat večeras? Za djecu ja hranimo do te krave. Ne ide nos briga kože. Hrani im čijem je znoš. Krava ode, ona uda i djeca ostaše. Ostaže na plačući. Doplača i jest, jel de? Ne imaš ništa. Ako ne narodiš noć, to ona... Djeca sitna, ona bila hudovica, ne ima. A sama s djecom? Sama s djecom, tu ti je da Bog sačuva živa. Ali eto, opet nekako se živilo, drago, djeco moja. Dad mi je Bog na faku. Dad mi je Bog na faku. I bilo djece dosti. I svako svoju na faku imao. Svako, niko nije bez na fake svoji. Svako se rodio na faku. I tako je bilo. I tako se i živilo. To narodiš, to imaš. Ako ne narodiš, ne imaš. On je viče sutri dan rano. Neko mi je otvorio trap. Kompir otvorio. Neko polak pokupio i odnio. Ko nije imao, on je otvorio. Morao se snalaziti. Morao se snaći nekako. A ne mir drugčije. Ne mir drugčije se snaći, jel de? Pa žito, iz koša mi žito neko pokupio. Valao ću od tebe čeka sutri dan. Čekaj ti, on je došao i zakrenuo se, gaza izišao na vrata. Ma jel mu Boga ti u košu? Jes Boga. Ama čekaj se mene, on je makar pola vreće uprtio. Ode, izletio i ode. Da, nužda ga natjerala. Natjerala ga, nužda i nevolja. Valja djecu na hront, znaš što ako imaš djecu, ako imaš Sibiona, eto. Šta hoćemo, ne meremo drugčije, pa hajde. U mene bila zaova, bila mi zaovina curca, bila mi svekrva. Ja to ništa nisam, ono, dva brata, hoće mati, neće sestri, neće isćeri njezini, sestrini. One viču, tamo oni nas dijele, viče, Amđa Sulejman. Snaho, hodi vam, čuj, šta će biti? Što god bude, alhamdulillah, nek bude što bude. Samo, a ja nema, ja ni dom bila na žetvi u musti našega. Ja vičem, ništa, kako god riješite i naredite, ja sam zadovoljna. Jedan ne ostanemo bez večeri, ja. Ako budu. Pa one hoće s tobom. One neće. One hoće samo s tobom, tako i oni kožu, neće i še, neće Enesi. Moja Enesa, on je Mevldinom, on je sina noć. O tu mi je zaovišna. A ja sam to odronila i udala 20 pohoda. Ja sam zovnula 20 pohoda, 20 prit pohoda. Ja sve sam ja tu i sarasila. Sve. Ko svoju rođenu curcu hranila i udala i
kad se porodi isto odim, tako obiđim, isto ko i svoje čeri. Ništa nisam ovdje rastavljala. A tako mene ne zna djeca pazi. I komšiluk, čitav komšiluk mene viče dajnica. Kako djeca i jenesa viče. Ostalo tako? Ostalo tako. Čitav komšiluk, Boga mi. I tako ti je tu. Ja. Ja danas i rahat, što kažu, kad poredimo to vrijeme i ovo danas, sad malo, što kažu, da malo budeš rahat sa svojom porodicom. Penziju svoju imam, djecu svoju imam dolu spratu, djeca mi hoće ovako uslušati, ni se brinim strujom, ni se brinim drvima, ni... Ti dođeš ovdje ko sultanija. Jel da? Boga mi. Fala ti kad ti tako to fala ti. Ko sultanija na čardak. Tako, Boga mi, upravo baš tako. I nemam šta svoje djeci kao da djeca su mi, alhamdulillah. Maša. I snaha, ovdje ovdje je blizu mi snaha. Što kaže, kako se kaže, Nano, vidi se na čehri. Jel da? Odmah se vidi. Mora se poznati, jel da? Tako i tako, tako i upravo tako, Boga. Da mi budete zdravi, živi mnogo godina, hvala amin, ti puno. Amin, i ti. Oba dvojca, sve vam želim ono najbolje, da vas Allah podari amin sa zdravljem, pa sa svime što vi želili, tu vam Allah udovolio. Amin. E tu ja imam volju i tu vam od srca želim. Eta, ja. Poselamila si neki, jel da? Poselamila sam svoga brata, napustili mi je brat, svoga brata i poselamim bratiće Sabira, Samira, Sabiru, Samiru i one dalje ostale, Sabina ima, tam su imam i... Ima ih mašala. Ja, imam i moja to bratišna jedna u... Ne umijem kao za haju, Njemačku. Njemačku. Ne znam, glavnom mjestu. Prepoznaće se uglavnom. Ha, tako, i čuće. Jasne. Koza će i hajde, ja. Ja, bo. Mi ćemo puno komentarisa, čuće, aram, jel da, ja. Aram, aram. I tako, poselom, su poselom, im svoju familiju imam i onda mrko, to mi je odajžišnje dijete. A to mi je ko i moja djeca. A ja, primijeti se to. Ja, to je... Pravo, lijepo, dolazi, pita me, zove me tetka, mada sam, et tetka kako je ono s djecom zajedno odu, a ovako ode, bila sam četverome, baba, samo četverome, a gotovo mi sam ovih komšiluk viče baba, sav, i muško, i žensko, i djeca, i ljudi. Valjda, valjda je tako, ja. I tako ti je to moj život bio. I moje udaja. Boga mi Nano, slušajući te film. Ja ovdje znam, došla sam, moj Omer, on iđe u rudnik, pa rudnik iscrpi svaku krv, svaku kap znoja i svega. Ja. Uči s mama otiđi, udalo se pješimo na potok. Tako se penzija zarodila. I s mukom, što bi se rekao. Mukom, tačno, ja. I on, hajde nek on samo radi, nek nam penziju zaradi. E to je meni. Ja sam vam i kosala, i kopala, ja, i kupila. Dočekivala ovu domaću. I stožine udarala, i zatesovala, i sve. Pa prođe Romo, jedan on ima ona, ovi junče gojio i u domoje njivi. Šta vi to tu radite, Omerovce? Rekao, udaram stožinu Romo, hodi. Nema Omera, jel da je opet? Otišao na more. E, udri, udri. Udri. A ja sam mislio vi udarate guju. Rekao, ne udaram, udaram o stožinu, hodite i varama, ja ću tebi plat. Ne imam kad. Omer, pošalješ Omera na more, a u mene Omer odne i svake godine na more. I ovi, baš ovako kad se kupi sijeno, on ostavi njivu sijena, on ode na more. Hajde neke, nek iđe, bole ga noge, jade i bole ga noge. Nek on liječi svoje noge, hajde, nek iđe. I tako i bilo. On je nama penziju zarodio, a ja sam vam rodila, nisam na njega ni gledala. Hranila goveda, kosila, kupila, dila sijeno. Šta sam sijeno sadla da mi je neliko godina živ.
i komšijama i sebi suku peče uzajmalo. Prije je lako bilo urabit. Uzajmiš po desetero dana skupiti u njivi sijeno. I sadimo, bila je jedna Fatima, on govorimo, ona iša sa moj naposteli. Ona iz Srebrnika. Čovjek njezin iz Srebrnika, Čozin, on je Soptić, ja mislim, Sufić. I ona bacao je odim, E tako smo sveđi, čiko smo bile, u njivi i kupile, i dile, i sve. I mi smo tu u svakoj njivi. Tako je bilo posla i tako se i rodilo. I muralo se rodi. I kad rodiš, a s Božijom pomoći imaš. A kad ne rodiš, ne mreš otkaj ćeš imat, jel da? Ne imaš otkaj imat. Jo, jako oni ne mogu ići na nju. Niti idi. Posadim malo sebi, mjesto cvijeta posadim paprika. Imam... Da ti bude pri ruci. Ispod kuće imam jedno 5 sudića, imam vongor 5 sudića, imam dol malo u rasadnjog ostavila, pa svi kad pruđe, drago, mino, bolje nek u mene. Pa je to morbida su, ne znam, ko ja ne idem niku, pa i ne znam, rekao. Ja, kakve su tvoje paprike, kakve su moje. Ne zagledam. I tako, ja, a moj unuk snima, viče, hoćemo da snimim, nek žene vide da ne mere samo cvijet biti u saksi. Da mogu, da biti, mogu paprike. Biti paprike. I vidiš ti paprik. I tako ti je to. Ne mereš, moraš. Moraš radit, moraš djecu hranit, moraš im obut, moraš im u školu spremit, moraš sve. Sve isto ko sad koji ovi što imaju platu. A sad žene do duše poslu više rade, pa jako nema po njive, njive zarosle. Njive zarosle, drago moje dijete, drago, sve je gotovo šuma. Šuma se jedna sječe, a druga se vam puća da rade, da raste. Tako je to. Nema ko rodit, sve je to otišlo po stranama, otišlo žene ostale, žene ne mogu, odaše i one u preduzeće, odaše i one da zarode. Šta će, moja nevresa rodila u preduzeću, Pemziju zarodila puno. Pemzija osada, ona ovdje. Valja ići kad pozovu, pa ne znam ti šta. A nema ni ovije čorapa na nogu obut, džaba što smrzaš i noge dok su ti živ. Odatiš je uzemno gole bose. Hvala ti, Nano. Da si mi živa i zdrava. Hvala ti puno. Eto i vama hvala. I de sada ja iznesem suk i kavu da nam zalije. Ajde. E vuda ćemo popit kavu, pa ćemo suk. Hajde važi, hajde važi. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.